Impadin je postao policajac i ja moram da ga ubijem, a zašto? E pa pogledajte u njegovom videu na kraju šta je se desilo. Znači namamio nas je da nas ljudi poubijaju i izgubili smo sve stvari. Međutim, šta je tu je, razumiješ? Vi lajkujte ovaj video, idemo 15.000 lajkova, ovo je četvrta epizoda zombi apokalipse, tako da, šta da vam kažem, Impadine, kao što i sam znaš, zeznuo si nas. Međutim, ja sam. Stani, sada halo, ja sam uzeo jedan pištolj. Ovdje vidite i sam ljud da imam, ali nema metaka za njeg, što znači da moram da odim i da kupim metke. A danas imam u planu, tačnije imamo u planu da odemo na aerodrom i da istražimo aerodrom. Znači bit će zeznuto, šta je majmune? Nek ljudi lajkuju video ako žele sljedeće epizode zombi apokalipse. Normalno, sad i odmah. Normalno, braćo moja. Impadine, ja ono koristim ove 45 one metke, jel tako? Jest. Koliko ja, da ih uzmem, uzet ću, ajde. Uzmi jedno 5 komada. Možeš i 10, ja. Uzao sam 10, uj, 2000 sam dao impe. Ali zato imaš preko 150 metaka. Pa dobro, ima i tog. Ima i tog, znači što jest. Ajmo reloada, to je to. Sad sam po ovom pitanju sigurica. Međutim, još sam nešto skonto, Impadine. Mi kako smo se presvukli ovako, kako smo se presvukli, nemamo sreće. Šta je? A nemamo sreće, ja možda da se mi presvučemo, a? Pa ja šta si ti krenuo reći? A ja sam krenuo reći da nama treba i armor i da nam se ne bi desilo isto koji prošli put, one, bravo, sve kako su nas brzo bravo, ubili. Ali znaš li ti pošto su armori majmune? Skupi su, pa radije bi da ubijamo zombije dok ne dobijemo. Pa ovako, to, preko 20, to. Preko 30.000 košta. Pa znam, brate moje, ali zeznuli smo se, nema veze. Mi kad smo imali te stvari, mi smo to prodavali, ljudi moji, mi smo budale ispali, ali nema veze. Ajde vidimo u šta da se obučemo. Ja, impe, halo. Šta je? Joj, ne znam kako da se obučem, brate moj. To ne znaš. Pa nemam pojma, da li da idem nešto na shorts ovu ono majicu ili da idem nešto ovako. Ajde, ovo ćemo da probamo, izgleda ja da ne mogu nešto ovako random, neću više da budem polzac. Bogat, šta si uzao? Da se nerviram, sad ću joj, uzeti nešto. Ja sam kupio nešto, ali ne znam šta sam kupio, im padne. Evo ja ću kupiti ovo, Šta si kupio? Čekaj, gdje mi je? Nestalo mi je, evo ga, to je ja to. Ja ću ovo, jel mogu ovo da uzmi? Vidi, ne mogu. Mislim ovo da, ne uzmem. Mogu, ček, ne mogu ni ja ovo da uzmem. Ljudi moji, neke pa stvari ja možemo da kupujemo, a neke ne možemo. Znači, nažalost, šta je tu je. Jesi uzeo, brat? Gledaj me. O, čekaj, kako ne mogu te vidjeti još, znači ja još nisam uzeo nešto. Mislim, ej, to što hoću. Tačnije šta hoću, ne znam šta pričam i kako pričam. Braćo moje, nemojte mi zamjeriti. Da li mogu ovo da kupim? Ovo me najviše grovaralo. Ajde kupi. Pa ne znam šta da uzmem, brate moj. Aj, jesi smotan, ajde više uzmi, napište nogom u glavu. Evo me. Vidi, sad sam još gori, impe! Aaaa, vidi budale, vidi mene kako sam se obukao. Pa ti ko vojnik se obukao, majmo. Vojnik. Pa ne idemo u vojnu bazu, budalo jedna. Alo. Šta je? Vođi kod ove Karine i kupi medkit, ali tako neke stvari. Pa kupio bi ja, čekaj da vidimo, ajde da vidimo. Ali nekako nam čuo, možemo gumu kupiti, šta će nam guma, druže? Guma, majmune, ako ti pukne guma na auto, moraš da je za... Aaaa, impe, stamina shot 20.000 dolara košta. Pusti tu, uzao sam normalno. Ja bandaža, uzao sam ona bandaža, jesi ti još te uzao im? Nisam, ništa mi više ne treba, imam 2, 3, 4 medkita, mislim. Ne, 2 medkita imam. Skontao sam zašto služi ovaj antizin... Zašto služi antizin? To ti ko služi, znači kad u slučaju... Kad te možda zombi ne bi slučajno. Pa tako je, ne, kad to služi faktički da ti se zombi prestanu da spunuju, razumiješ? Misliš? Pa nije, nemam šta mislit, znam majmune jedan. Dobro. Stan da uzmem stvari odavde. Znači da uzmem stvari odavde iz ovog, ajde da kažemo, suk storage-a. Imamo ovdje auto, uzmi neki impe. Auto. I to dobro auto sam uzao, znači nije švjerova. Znači ponijeti repair kit ako nam bude trebao. Uzmi repair kit, može. E ljudi moji, gledajte sad ovo. Znači mislim, ne znamo ni mi šta ćemo da vidimo. Uglavnom ovo je neko kao custom auto. Tako se zove, dobro. Ne znam ni ja. Ajde vam impe, jel me pratiš? Ajde, pratim te pa onda idemo, do čega idemo? Idemo do aerodroma, brate. Do aerodroma, tako je, morat ćemo pas da nas slučajno ne prekrati. Opa, vidi ovo! Vidi! Ne sedi ovo! Jo majmuna! Koliko li ono para, impe? Ne sedi, da možemo i tu da nađemo. Koliko li ono para, brate moj? Čekaj, da imamo koliko helikopter šone. A gdje gledaš, na marketplace? Ja, ej vid, ne mogu da vidim. Stan da vidim, heli. Copter. Mogu da vidim. Ajde, ima implement, samo okreći ovdje. Plane. Ne mogu da nađem, izgleda. I plane mi samo okreći, ne vezi, ajmo dalje. Evo ga, helikopter košta, šone, 120.000. 120.000, čega 120.000, metaka? 120.000, ima i skupljih čak.
Mo bježi bolan za jebi to, dođ vam, dođ vam, impe ide on nije sako mamo. Evo ima i za 69.000, to je već, to je već prihvatljivo. Pazi, ja mislim, slušaj, ja mislim... Kad me zombi ne ubi? Gdje je zombi? Bio pored mene, dobro, tebe napadaj, evo ga, ja mislim da i na... I, evo, eno jednog zombija, dođ vam, majmune, jedan, ubio sam ga, ali nećemo da ga lutamo. Bježim, ajde, aktiviraj auto, prati me, impe, sad da probam, znači idemo, sam, opa, evo ga, impe. Šta je? Vidi vozila pola. Aj, šta je ovo baš ove? Pa da nas neko ropne kroz ovaj krov konjima. Ma neće, kakav krov vidiš da nema krova? Mislim, ovo je nešto polu, krov, polu nije. Pa zato ti kažem, kroz krov, krov. E, slušaj, gdje nam sad označi aerodrom pa da idemo tamo? Znači, idemo gore da ubijamo zombije i tije zezancije. Pa nije nam daleko, evo ovdje. Pa, to je to, jel u Blink Country ova, jeste? Ma odmah pored, ovdje mogu spreći sam, ali dobro, nema vezi. A, uuu, zapeli smo šanje. Šta je ovo, Rocky? Čekaj, pa neću ja da stanem, brate moje, ako ne budem morao da stanem, razumiješ? Leptali smo šore zonu, tako da problem nije, sad je opasno, ljudi moj. Pa šta ne možeš da pucaš, kako ne možeš da pucaš, ne konta? Čak, jel mogu da pucam iz... O, a šta ne mogu da pucam iz auta? Pa ne možeš da pucaš iz auta, pa budalo jedna, znaš da smo u tvom videu, ti mene pitao, jel možeš da pucaš, ja sam preko da ne možeš. Ej, vidiš, to ne valja nikako. Do duše, onda smo još bili u kamionču, ali nema veze. Iz nekog razloga, ljudi moji, meni je ovaj chat gore upaljen, ne znam zašto, ali nema veze. I meni je bio malo prije, Ne, nema veze, znači nadam se da vam ne smijete, bratine moje, jesmo blizu aerodroma, tu smo, znači samo što nismo stigli. I znaš što nam je još lakše, brate moj? Šta? Uzmimo kola, gazimo zombije, lutamo zombije. A ne možeš ih ubiti, a ne možeš zombije ubiti ako ga zgaziš, teško je, mnogo teško, moraš ga pištoljem u glavu roknuti da bi umro, realno, ne možeš ovako. Pa dobro, jest ima i to. Ako ga moraš 20 puta... Pazi još nešto, mi moramo izdati svaki put iz auta, tako da ono, to ti je to, razumiješ, op, op, polako. Ali ćemo se morat pazit što ne. Šut, ja ta čekam da dođemo na aerodrom da vidimo šta nas ovamo čeka. Znaš šta, Bode, da naiđemo na nekog lika koji ne zna da smo tu i da ga roknemo. Jo, e, bravo, oj, zamisli, brale, i uzmemo mu jedno 100.000 dolara, evo nas impet. Oj, vidi ovo što ne, ovo. Ude, sve je zablokirano, brate. Zablokirano, druže. De, ko, ajde izlazi, ko oči me, nemoj sad izlazi, ne možeš tu preskočiti. Izlazi, bola, čekaj, mora bit negdje prolaz ovdje. I, jao, impe, imam ideje. De, stani vam uz ograd saut. Evo. To, evo, stao. To, što je, čuj, ne možeš ući, šta ne možeš ući, vidi kako ne možeš ući. Evo ga, impe, ja ušao. Au, neko puca, što ne. Gdje puca, nemoj lagat. Boga mi, neko je pucao. Dođu vamo, budaletno. Sakri se. Ba, gdje da sakrijem, impe? Ne znam. Vidi, ovdje nema zombija, bogat. A, šta će ovo da bude, vidi tu neka bina, nešto, imamo tu neke stvari. Ali mi ćemo da pognemo ovdje. Što to misliš, brate? A neko je pucao. Bogat pucu, s čim je pucu, s pištoljem, jel? Ne znam, s čim je pucu. Imao tu šta. Zašto nemam metaka u AP pištolju? Ne znam jebote AP pištolju, pa koliko si uzao metaka, budaletno? Impe, ovdje nemam ništa specijalno. Ovdje nemam ni u ovom pištolju metaka. Bogat! Pa gdje su mi meci oči? Impe! Šta je? Impe, eno zombija. A ja sam... Eno zombija, napadaju nas, Impe, pa lako. Pa znam ja da nas napadaju, ja mi metaka nemam. Gdje nesto, evo ga. Pa ja ću da se roknem. Oj, ovo, koliki je, oj, Impe, help! Ma kako da ti helpam, ne mogu... Helpaj, budalo, udaraj ga! Dobro, ubio sam ga, aaa, impe. Konjino jedna, nema metaka, šta je? Nema ovdje nikakvog luta, čekaj, ja moram da reloadujem. Impe, problem, brate moj, u najavi. Vidim problem, evo zombija, problem u najavi, burazer moj. Ništa, ću morat katanom da udaram. Uvim pištolj, to je to, ajde, hoće li reloadat, hoće, pazi! Impe! Evo, rokni ga, impe! Oj! Oj, to je to. Evo ga, jedan zombi mrtav, drugi mrtav, polako, i jao, pa impe, ja sam pare neki dobijam. Čekaj, imam 82 dolara. Šta si dobio? Kombi. Kakav li je kombi? Kombi, onaj, on beam. Šta ti misliš, impadine, da mi spunujemo, brate moj, taj kombi, pa da idemo s dva auta, ali što mi je ovaj chat non stop upaljen, to mi je jasno. Što sa dva auta, konju, šta ćemo sa dva auta? Pa jebi ga, u slučaju da jednog ubiju, da drugi može da pobjegne i to, razumiješ? Pa ti slučaj. Što sam slučaj? Pa ne može nas ubit kad smo u autu izgleda. Pa ne znam da li nas može, da li nas ne može ubit. Ajmo se mi vrat, burazeru moj. Ajmo se mi vrat. Znači lagano. Gdje su meni metci nestali, ja stvarno ne znam kad sam imao. Aj tu preko prikalice, nemoj nogu da polomi. Oj! Aj! Dobro je, živi sam. Jebu te fes, ali me prepade. Oj, koji su, što ne ubijaj. Šut, rokaj. Ovdje ćemo mi da se nalutamo. Nogom ga. To je to. Vidim, ništa nisam pronašao. Dobro je, opet pare. Ej, dobio sam kalibar neki. Opet pare, impe, sam dobio. Kakav kalibar si dobio? Neke metke sam dobio. Ja imam heavy pištolj, brate moj. Ne valja, impe, help, brate moj. Šone! Help, legendo, čekaj, ja moram ovdje sve da prebacim ovih metaka još.
Sam polako, sam polako. Još živ. Ajde, djeluj se. Dobro, i uzam se. Dobro je, malo je falo. Prepade me nešto, se sagio, gledam šta ti je normalna. Ok, ljudi moji, ovdje su stabil utog totalno impe. Ja bi da se mi vratimo nazad i da možda idemo negdje drugo. Šta misliš o tome? Ajde, sjedaj u ovu. Opa, tu impe, dobio sam metaka. Imaš i ti tu auto, čekaj. Ajde, sjedaj, joo, ja ne znam gdje su moje merci, ne znam šta se desilo. Vozi glavom bez obzira, brate moj. Vozim! Ljudi moji, izgleda da smo preživli, znači preživli smo, ajde da kažemo, ovaj neki prvi početni talaz, a vi ako još uvijek niste lajkovali video, pa šta čekate, lajkujte sad i odmah. Impadine, vozi nas nazad u safe zonu i posle tog, znaš gdje ćemo da idemo, pu majmune jedan, pa kako to voziš? Pa kako to voziš? Safe zona, šuti. Jesmo ušte, to je to, slušaj, znaš gdje idemo, puca neko i ja, ali dobro, ja mislim da ne mogu ništa ovdje. Malo je falo da pogledam. Slušaj sad, Impe, slušaj, idemo posle ovog, brate moj, evo ovdje, znači ovdje u ovu crvenu zonu. Međutim, ja tebi ne mogu da označim na mapi, pošto si ti vozač, razumiješ, ali ne vezi, tu je to. Evo, označio sam, tu je. Označio sam, aha, dobro. Ali čekaj, samo da ja kupim što one metke, pa onda idemo gdje god ti hoćeš. Aj, brate moj, aj, ne znam da li da i ja kupim još metaka za svaki slučaj, mada i pronašao sam Impe, uzijeći nam auto. Eto, uziješ i nam auto, Impadine. Pa hajde, pusti auto, imamo kombi. Pa ovdje auto, budalo jedna. Pa pusti auto, konju dan. Joj, čovjeka, imam ja onaj kamionč tamo u storage. Ajde vidimo da li bi ja mogu nešto da kupim. Tu uzao sam metke, to mi reci, metci su tu. Pa koji sam ja level, čekaj da to provjerim. Ja sam šesti. Šesti level, brate mo. Koji si ti level, Imp? Ja sam level osmi. Level osmi? Ne, sedmi. Sedmi, dobro. Ja. Kako si ti veći level od mene, možeš li mi to objasniti? Ne, pojma, ne znam. Je, čekaj da ostavimo mi pare kod ovog brata majmune. Evo ti, manki. Ostavi mi to tamo u banku, znači nemoj da se zezo ni sekunde. Aj, šonevi meci su preskupi, druga. Koji bolak? Pa koji kupuješ, šta kupuješ? Pa 45-icu ću kupiti. Pa koliko si ih kupio pa preskup? Pa koliko god da kupiš preskupi su, 200 dolara košta. Impe, znaš ti koliko ja još imam para? Koliko imaš? 3.500, brate moj. A, ja imam 21.000, šu, dobro. 21.000, po blago tebi, ti si ovdje gospodin čovjek. Ja šta sam nego, pa, ja šta sam nego, ja ti idem drugo sam. Impe, evo ti brata još jednog, Impadine. To je tvoj brat. Ne, pa ne može biti i ona i ovaj moj brat, znači, halo. Može, ja šta nego, eto, to je to, već su one vrijeme da idemo. Slušaj, pušt mene. Imaš ti možda kakav auto, a? Imam ja, imam auto, ništa se ne skiraj, ni manje, ni više, znači uzet ćemo ovo čudo. Vidio ovog nešto priča, marš majmune, ajmo Impe vam van zone. Dolazi ovam. Ajde, ovaj ću nam ostaviti, ajde, idemo. Dolazi ovam, i slušaj, ja imam ideju, šta bi se desilo kad bi ošli ti pa s autom u grad, brate moj. Da li bi umrlo? U grad, o, mene zanima šta se nalazi u gradu. Znači, kakav li je grad, da li tamo ima, braćo, moja zombija ili nema? E, ali znaš šta bi možda preporučio? Ništa, nema veze, dodatne ćemo ići. Pa rekao da odemo preko onog majmuna, znaš, da nas on teleportuje. Ma nećemo, pa zanimljivije ovako da idemo, brate moj, kroz grad da spravo. Upravo se, aj ti, aj ti. Evo, stvorio sam, aj sjedaj, sjedaj bolo. Sjedom. A ima da nas roknu s ovim, znaš kako. Koga će roknu? Pa možda tebe, mene ne... Joj, Impe, ovo je presporo. Ovo je presporo, da ti isporuj nešto drugo. Pa šta drugo imam, do duše imam još jednog džipa, ali on je tamo u čestu. Stani, Šone, stani tu, stani tu. Stani tu, ajde, evo. Stani tu, konji vreda, mene će neku u glavu udariti odavde, onako sam, sve se vidi. Imaš ti kako auto? Imam, ima, Impe, gledaj auta. Ajde. Gledaj auta, uj, auta, aha, vozi, vozi sad, vozi. Vozim, ovo je sad brzo i ovo je blindirano, tako da ne brem. Da li je blindirano? Ne bi ja rekao da je blindirano, impadne meni prozor otvore. Kad ja tu kažem blindirano, blindirano, nema me nervirati. Dobro, nema problema. Gdje vozimo, gdje se označujem? Vozi u grad, nije, ne, vozi u grad. Aha, gdje označam grad, vozi u grad, čekaj, grad je ovamo, ajmo evo ovdje do ove druge safe zone, ali ja ne mogu da te označim, ajmo. A, ove u gradu safe zone. Ja, u gradu ova safe zona, ajmo tamo, safe city Los Santos. Ajmo tu. Dobro, evo, 2,5 milje smo daleko, tako da ništa se ne brini. Ja. Ljudi moji, Impadin i Šonadin polako ulaze u grad, znači ovo će da bude zanimljivo. Impe, halo. Aj, šta je? Polako sad tu, Roki, polako da vidimo šta se dešava. Možda nekog vidimo, pa možda nekog i ubijemo, brate moj. Pa to je logično, ako bude neko tu, ja ću stat da ga roknemo. Pa normalno da će stat. Aj, polako. Evo ga.
Oj, čuje metkaš onaj. Kak je metkaš? Ali evo, u safe zoni smo. Tu je tu, ja mislim da nam, pa ne može nam niko ništa odobiti. Ovdje nam ne može niko. Ovdje, znaš ko nas ovdje može jedino da ubije, zombi. Uuu, evo ga auto neki. O, vidi ovdje helikopter. Šta je ovo? Šta je ovo, Impe? Oooo, vidi ove safe zone, ovdje nismo bili. Nismo ovdje nikad ranije bili. Aaaa, jest ovdje zanimljivo. Gdje sparkiraj, parkiraj se tu. Evo, parkirao se. A di je ovdje, majmo ja, jes čovjek budala, ljubi moje svidli. Hajdemo uzeti helikopter, šone. Jel možemo? Ne, ovdje. O, ti si jeo. Sjeo sam s njim. Puda Boga, susuru. Pa kako, ooooj, gotovo. Odo ja, Impe. Sad će da te kidnapuju. Au, gotovo, ode Impe, poginao se sad. Evo, vraća se lik. Uj, au, ta ovdje Impe, bolan, da vidiš šta ljudi sve voze po razeru. Evo me, tu sam, Šore, tu sam. Sad ću da skočim. Ajmo, iskoči. Ajde, iskaču, bro. Dobro, ej, tio sam ja. Čuju, evo nešto ti Aman govori nešto. Prozivate nešto, aha. Vid zombija. Čekaj. A, evo ga, vidim ga ja. Bježi, pazi Impe. Ne, oj! Pazim, oj! Čekaj, evo ja ih malo boksujem, brate moj, nestade me. Ovoj, on ga glavom puče! Joj, on ga glavom puče, porazor, dobro mu nije. Nemoj da je ko lutao u moje stvari. O, evo ga, zombi. Dođi vam, majmune, jedan. Opa, jedino što nadim, brat, ide, znači, braćo, moja rukama na zombije. Ima li ko jači, pa nema. O, ovo, nemoš ubiti, Šone, šta je ovo? Gdje, u kojeg ti pucaš, bogat? Ovo, vidi, još ništa nisam našao kod njeg, koji sam baksus. Šta misliš da odemo do plaže? Ja mislim da je ovo zombi. Što do plaže, brate mi? Pa da vidimo šta... Bili smo onda po noći i nije mi se dopalo. A kamo sad po danu? Ja, upravo su. Kamo sad po danu, znači... Ne. Ajde da vidimo šta ova ima, ništa ne ima. O, Šone, vidi, ovdje ima leteći auto! Koji? Gledajmo što ulazi! Kako, otkud mu ovo, koliko je ovo para platio, brate moj? Ne, pojma, brate, daj ovo naći. Ma, joj, Burazor, volio bi da vidim koliko je to para košta, ali ne znam kako se zove. Uže, jel moguće? Ne znam, brate moj. Vidiš, ima svega i svačak, vidi neki polcajac nešto, alo. Ja imam motor, Šone. Mogu li ga upt? Op, jel ovo zombi? Jes, pa ovo je zombi, Impe, alo. Kevlar, Šone! Šta je? Našao sam od zombija armor. Bogat! Boga mi. Koliko je to ono para, brate moj, skupa je to? 30.000. I našao sam Artisan Shot, je li on skup? Nije on skup, to sam trekao već zašto služi. Znači da se zombi ne mogu da spunuju oko tebi. To mi se sviđa. Ljudi moji, šta da vam kažem, to je to što se tiče ove epizode. Vi ukoliko želite još da nastavimo da ovo snimamo, pišite nam dole u komentarima, a mi ćemo ovdje sada stanimo. Veliki pozdrav, Šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Boj!